Sve Milovanović, ja sam već napisao najavu i rekao da će doći u ovoj sezoni možda i najkvalitetnija ekipa do sada. Da li sam pogrešio? Pa ne, niste. To oni to pokazuju rezultatima i to je i pozicijom na tabeli. Međutim, mi imamo pravo da se nadamo i da verujemo u ovo što radimo. Za nas je ovo još jedna utakmica u nizu. Utakmica koji čiji rezultat niko ne može da zna unapred. Tako da spremamo se. Subotu večer ćemo izaći u najjače sastavu koje trenutno imamo. Probati da pružimo dosta otpor i da napravimo dobar rezultat. Ja sam takođe pomenuo i taj vaš optimizam, veru u svoje igrače, energije i tako dalje, naravno njihovo znanje. Ja bih rekao da ste po svemu tome pravi primer, ne samo u Pirotu, već u ovoj ligi. Pa hvala. To je nešto što je, ili je tako ili nije. Znači, baviti se određenim sportom, a nemati veru u to što se radi ili poverenje u svoj rad i u momke sa kojima se sarađuje ili u svoje saradnike u bilo kojoj drugoj sferi je za mene nezamislivo. Drugo, mi već dovoljno vremena ovdje provodimo zajedno, znamo da možemo puno, možemo i da izgubimo, u nekom trenutku i ne zavisi rezultat u toj meri od nas, to se dešavalo i dešavat će se, ali na nama je da damo baš maksimum, da adekvatno pripremimo utakmicu, poznajemo ekipu Džokera u određenoj meri, da kažem, najveća su nepoznanica od svih ovih ekipa, jer se tek od skora pojavljuju, ali ima puno igrača koje poznajemo, koji su prodajni, internacionalci ili igrači koji imaju i lige višeg nivoa, tako da na nama je da to prepoznamo, otkrijemo neke mane i probamo da napadnemo, a da mi budemo na nivou barem onih nekih utakmica zadnjih par kući. Ja sam juče radio neki tekst u kojem sam pravio malu analizu i pomenuo to da ukoliko se postave ciljevi i ukoliko se želi da se napravi rezultat, a želi se, onda je veoma značajno pripremiti budžet, napraviti dobar scouting u smislu obezbeđenja dovođenja igrača i pravljenja ekipe koja će na svakoj poziciji biti konkurentna. Tako da ovo što ste vi uradi, a ja izdvojio energiju i vaše znanje i veliki optimizam, za sve drugo i za veća dela potrebno je ono što bi trebalo neki da shvati. Hvala vam, još jedno malo. Samo ovo, jer imajući u vidu da svi ovi koji će doći imaju jači budžet i startuju sa pozicije ajde na 100 metara, 10 metara ispred nas. Pa tako nekako, ali opet kažem, sport je posebna grana društva u kojoj imamo pravo svi da imamo svoje nade, želje, vere, tako da mi to pokazujemo i prošle godine smo pokazali da novac u nekom delu do nekog nivoa nije presudan, međutim za najviši nivo je neophodna jedna konkretna podrška šira, čitave organizacije počne, ne znam. I još jedan detalj ste vi pomenuli koji ja uzimam kao svoj argument, a to je hoćemo da igramo i da se radujemo. Istina je, mi stvarno, evo, vidjet ćete i ovih dana i inače, atmosfera je jako dobra na treningu, mi želimo da uživamo, radimo puno, ima puno klubova u gradu koji treniraju, rade ozbiljno, mi se trudimo da budemo na tom nekom najvišem nivou, treniramo pre podne, po podne, probamo individualno da napredujemo, probamo da svaki igrač na kraju ove sezone bude bolji nego što je bio na početku i to je na neki način uspevamo, nadam se, vidjet ćemo do kraja, imamo otvorene šanse, još uvijek je na neki način sve u našim rukama, subotnja utakmica je najbitnija ove sezone, trenutno imamo iza toga još četiri koje su svaka jača od prethodne, ali kažem, ubeđen sam da možemo da igramo dobro. Nekada Bog u subotu se radujemo, a Bog će u subotu biti vi i vaši igrači, tako da verujemo u vas. Bog je gore, vidi, a mi damo sve od sebe. Figurativno, da. Tako je, razumeo sam. Hvala vam puno. Neka je sa srećom. Takođe, hvala.